Evo, otvira me pas. Ovo je pravi pas čuvar. Ajde. Ajde. Ne, da, dalje. Ušao sam u njegovo područje. Ajde. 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 Evo, vidite, otvira me. I sad se vraća u svoj teritorij. To je pravi čuvar, pas čuvar posjeda. Da. Evo ga, čeka, sad gleda još u mene malo. Da vidi hoću li dalje. Nećemo dalje. Da ne bi pojačao svoj napad. Jesi, dragi gledatelji. Lajkajte, naravno, komentirajte video, pretplatite se na kanal, ništa vas ne košta. Lijep pozdrav.